Zbog čega ne bude povučen projekat Jadar? Koji je to dokument koji nas obavezuje ako su svi potpisani memorandum? Što se tiče toga da li je bilo šta potpisano na osnovu čega mi imamo neke obaveze prema Rio Tintu, dakle ne, takav dokument ne postoji. Vi razumete, dakle, da kada je 2004. dato prva dozvola za istraživanje, da smo se mi kao zemlja obavezali, zato što su ti ljudi novac uložili. Neće oni istraživati da bi našli nešto za Republiku Srbiju, nego da bi imali neki, pa šta mislite, da su oni filantropska kompanija koja uloži 200 miliona evra da bi proverila da li mi imamo zlato, a onda kada nađu da imamo zlato, hvala vam i kažu, e, izvolite, gospodo, imate ovde zlato, idemo mi sada dalje da investiramo u neku drugu zemlju da vidimo da li i oni imaju nešto drugo. Zašto ne možete da izađete iz toga ako tvrdite da nema nijedan ugovor koji vas obavezuje da u tome ostane? Ovo sam vam rekla zbog čega. Ali od 2012. do 2022. prošle 10 godina, koje su dozvole u tom periodu davane i... To sve transparentno koje su dozvole davane. Nijednu dozvolu mi nismo sakrali. Nijednu. Da li neka od tih dozvola obavezuje ne. Srbiju? Ne. Pa zašto onda insistirate na tome da se kopa rudnik litijuma? Ja ne insistiram da se kopa rudnik litijuma. To mi recite, da li podržavate rudnik litijuma i da li taj projekat može sada da se zaustavi i da se od njega odustane, pošto predsednik Srbije kaže da se neće odustati od projekta Jadar? Dakle, predsednik Republike Srbije je bio više nego jasan.